Jedna od trenutno najaktuelnijih tema kada je hrana u pitanju je priča o organskoj hrani. Doduše, mnogi o tome pričaju, a neki se time i bave. Kada sam skoro bio na Tajlandu, imao sam priliku da posetim jedno gazdinstvo koje je ogledna farma, ogledna organska farma. Ovo pirinčano polje nalazi se na 60 km od Chiang Mai u mestu Mei Cho, a moja domaćica Tom Bai je rešila da svoj život promeni, preseli se iz Bangkoka i počne da žive na prirodan način, odnosno kako su živeli njeni preci pre mnogo godina. U stvari ne baš pre tako mnogo godina, jer svuda u Tajlandu danas koriste se pesticidi, koriste se razne hemikalije za uzgoj hrane, to donosi veći prinos, dakle pirinač više rađa, međutim, ljudi postaju sve svesniji situacije da ta hrana nije baš preterano zdrava i spremni su da plate više za hranu koja je uzgajana na organski način, dakle prirodno, kako se nekada gajava. I tom prilikom, naravno, uspeo sam, što se ono kaže, da se ogrebem za par recepata tradicionalne kuhinje severa Tajlanda. Naučio sam kako se pravi vegetarijanski kari ili kari od povrća i neka vrsta omleta sa blitvom, odnosno zeleniša. Ovo je deo imanja gde se gaji organsko povrće. Ova biljka, ne mogu da zapamtim kako se zove, koja je specifična za ovo područje, inače kažu da je vrlo zdrava i da služi za spuštanje nivoa holesterola u krvi. Još jedan obavezni sastojak taj kuhinje je limunova trava, lemongrass, koja može čak i kod nas da raste, tako da ću da vidim da dobijem jedan pelcer pa da zasadim kod kuće. Pošto ja taj zeleniš ovde nemam, ja koristim blitvu. Bilo kako bilo, da bih napravio ovaj kari, moram prvo da napravim crvenu kari pastu, osnov za mnogo tajlandskih jela. Imam svoj metod i svoj recept. Za početak, 3 čena belog luka, 3 kašika ajvara, ljutog ajvara, svež džumbir, moram prvo da ga oljuštim. Imam ovde otprilike 10 grama džumbira. Malo sam isekao džumbir da ovaj super secko brže odradi posao. Treba mi i kora od limete. Ona će da pusti svoju aromu, citrusnu aromu. Koliko kore limete? Otprilike jedna kašičica narendane kore. Stavit ću i četvrtinu ovog crvenog luka. Ostatak mi treba. Na Tajlandu koriste njihovu ljutu čili papričicu, ja ću ovu našu. Cela papričica bi mi bila previše, pola je sasvim dovoljno ili više nego dovoljno. Uostalom, to je nešto što se radi po ukusu. Originalni recept za crvenu kari pastu suštinski ne postoji. Svaka domaćica ima svoj, tako da se od mesta do mesta razlikuje. Možda mogu da budem od koristi. A, beli luk, ok. To je ovaj mali tajlandski beli luk. Najsličniji je onom našem. Pretpostavljam da je ovo što pravimo kari pasta, crni luk. Soli. Treba mi nešto začina. Soj biber. Otprilike pola kašičice bibera. I jedna kašičica soli. Da ne zaboravim, i
sok od pola limete. U crvenu kari pastu obično ide i nešto što se zove limunova trava. Ona malo slabije uspeva u ovim našim krajevima, tako da ću tu citrusnu notu da dobijem ovim sokom od limete i korom od limete. Već sam naučio da se koristi samo ovaj donji deo, beli. E, pa dobro. Sad mogu i da napravim crvenu kari pastu, vrlo jednostavno. To je to, crvena kari pasta. Ovu pastu koju sam dobio u Avanu, stavio sam u šerpu sa malo vode. Malo ulja i bundeva. Bundeva nije u originalnom receptu sa organske farme, ali ja je volim i kad god imam priliku, stavljam je u jela. Pogotovo što će ovaj moj vegetarijanski kari da bude mnogo bolji sa nego bez bundeve. U svakom slučaju, malo ulja u šerpu. Kada se zagreje, dodajem crvenu kari pastu, nakon toga vodu, bundevu, ona se krčka, povrće i to je manje više to. Prelazim na drugo jelo. A dok se kari kuva, domaćica sprema i salatu. To je svo ono bilje koje smo nabrali u bašti, odnosno koje je ona nabrala u bašti, ja sam samo gledao i držao korpu. Moram da priznam da ne mogu da zapamtim imena svog bilja koje se ovde koristi u kuvanju. S druge strane, nije ni preterano bitno, pošto većinu ne mogu da nabavim kod kuće. Pamtim ukuse i pokušavam posle kod kuće da napravim nešto slično, ali samo na bazi ukusa. Povrće može da bude drugačije, ali začini sa sličnim ukusima i aromama i onda dobijem koliko toliko slično jelo ovome koje sam video ovde. Vreme je da dodam jednu punu kašiku ove moje crvene kari paste. Poenta je u tome da svi ovi začini sada krenu da puštaju svoje arome. Ova faza traje vrlo kratko. Odmah nakon toga ide bundeva. Ovde otprilike imamo oko 300 grama bundeve. I sada nalivam vodu. Liter vode bi trebalo da bude dovoljno za početak, posle mogu da dodam još. Koliko vremena treba bundevi da se skuva? Zavisi od bundeve. Ostavit ću jedno 20 minuta kada provri, još jedno 20 minuta pa ću da probam. U krajnjoj liniji ne može da se raskuva, treba mi mekana bundeva. I sada je vreme za ostatak povrća. Bundeva je omekšala, vreme je za ostatak povrća. Ovde imam svo povrće koje mi je potrebno. Imaš šargarepe, boranije, tikvica, tako da će ovaj moj kari biti savršen. Inače, selo Mei Cho se nalazi u blizini grada Chiang Mai na severu Tajlanda i kao u svakom drugom ruralnom području, ljudi su odatle krenuli da se iseljavaju u gradove za boljim životom. Međutim, moja domaćica Tom Bai je krenula u suprotnom smeru. Ona je iz grada došla na selo pošto je shvatila da je tu život mnogo lepši i da kažem podnošljiviji. Osnovala je svoju organsku farmu i na toj farmi se može vidjeti između ostalog kako se prave tradicionalne tajlandske kuće od blata. Na ovom poslu nisu angažovani samo lokalci, seljani, ima tu i gostiju sa strane. Lola, how you doing? Good, very good. Where are you from? I'm from England, from Birmingham. And how come you are in Thailand making mud bricks? Mud bricks.
I moved to Thailand in 2008, mm-hmm. about 5 years ago. Mm-hmm. I'm an art teacher by trade, but also a natural builder. Okay. So I've been living and working in Thailand, helping with village projects. Mm-hmm. And that's what brought me up here. A friend of mine has been staying here for a while, mm-hmm. and they do some really beautiful things. So. So you're basically volunteering, or yeah, is it? Yeah, just helping out. Ovo mora polako da se radi. Opa, evo ga. Jedini problem ovde, koji mi je Lola objasnila, ovo je kišna sezona, stave se cigle da se osuše, padne kiša, propadnu cigle, mora iz početka. Za drugo jelo koje danas pravim, kako ga ja zovem tajlandski omlet sa blitvom, treba mi crveni luk. Luk sečem na brčiće, odnosno na rebarca. I kada je ulje dobro zagrejano, ovde imam malo više ulja, stavljam i luk. Ovde imam dve glavice luka, manje jedna četvrtina koju sam iskoristio za crvenu kari pastu. Luk propržim. Dodajem blitvu, nakon toga jaja i to je manje više to. To će biti pojačanje za ovaj moj vegetarijanski kari. Inače, na ovoj ogradnoj farmi može da se vidi ceo proces odgajanja hrane i održivog razvoja. Deo ovog luka ću sada da izvadim. Njega ću kasnije da stavim preko omleta. I sada dodajem beli luk. Neću ga nešto seći, samo ću ga izmrviti. Sledeći na redu je blitva. Kažem, ja blitvu koristim u nedostatku onog zeleniša koje koriste na Tajlandu. 200 grama blitve mi je dovoljno. To je pola ovog pakovanja. Trebaće mi i jaja. Pet komada. Vreme je da dodam i malo soli, otprilike jedna kašičica. I malo bibera. Već je vreme i za jaja. Jaja nisam prethodno mutio, pošto to nije radila ni moja domaćica i učiteljica. Ne vidim ni jedan razlog zašto bi menjao taj deo recepta. A pošto je kari gotov, dodaću jednu kašiku skroba da malo zgusne kari. Na Tajlandu smo to radili sa piričanim brašnom. Proverio sam, može i ovako. Kari je praktično gotov i omlet je tu negde. Pirinač sam unapred skuvao. I uskoro imam spreman jedan bogati vegetarijanski ručak. Na tajlandski način. Ja ovo neprekidno zovem omlet. Ovo više liči na kajganu. Bilo kako bilo, gotova je kajgana. Kari je gotov. Gotov je pirinač. Vreme je za finale. Ovaj luk koji mi je pretekao ide preko svega. A kari ću da poslužim onako kako se inače ne služi na Tajlandu. Dakle, na pirinču. Oni bi pirinač poslužili odvojeno, kari odvojeno, pa svako dozira sebi koliko želi. Svako od nas koji živimo u gradu pre ili kasnije pomisli kako je život na selu u stvari prava stvar. Doduše, nemamo svi hrabrosti kao moja domaćica Tom Bai da ostavimo udobnost grada i da odemo na selo da se bavimo poljoprivredom. Ja za sada ostajem tu gde jesam, ali posle ovog iskustva na Tajlandu, mislim da ću jednog dana sasvim sigurno završiti na selu. Neka mala organska proizvodnja, pa šta bude. A dotle imam kari i kajganu na seoski, a tajlandski način. Vegetarijanski kari za 4 osobe. 1 litar vode. Pola decilitra ulja. 400 grama fitness mešavina povrća. 300 grama bundeve. Biber po ukusu. So po ukusu. Kašika skroba, prilog kuvani pirinač, crvena kari pasta, 3 čena belog luka, 3 kašike ljutog ajvara, 1 četvrtina glavice crnog luka, ljuta papričica, pola kašičice bibera, kašičica soli, 10 grama svežeg đumbira, kašičica rendene kore od limete, sok od pola limete, blitva sa jajima i lukom, 2 glavice crnog luka, 2 čena belog luka, 200 grama blitve, so i biber po ukusu. 5 jaja.
Meni se ovo čini kao veoma uspešan dan. Naučio sam kako se hrana organski proizvodi, kako se prave kuće od blata. Spremljen mi je ručak od organskog povrća i ostaje još samo da ručam. Moram da priznam da mi je to najomiljeniji deo. Spremite se za novo putovanje sa Lepim brkom, koje sledeće nedelje kreće iz vaše kuhinje. Svi volimo da otvaramo paketiće. I stari i mladi raduju se iščekivanju šta je to unutra. E pa tajlandski Deda Mraz brka ima paketić za svakog od nas.